prvo ću da vam se izvinim što vas remetim u poslu. Dobar dan, sreća rad. Sine Vili. Ovo je štamp. Marijana Živkovića iz Pirota. Imamo peglane i sveže kobasice, vino, rakiju, od sve po nešto. Zoran Kesić je rekao da peglana bez ljubavi ne ide, a ljubav bez rakije takođe, jel tako, bez meze? Upravo je čovek. Jel tako? Slažemo se. Svi govore o nekoj tajni. Koliko sam ti dao, vi da. Na koji način je vi radite? Ako želite da otkrije? Pa tajna. Imam još recept za peglanu, verujte da je ovde bar što imate na sajmu manje više isto. Međutim, tajna je recimo u mesu ako se kupuje sa Stare planine. Bravo. To je prava stvar. U alevoj paprici, ako se ne žali da se kupi za 1500 dinara kilogram, a ne za 500 na pijaci našoj, i tako dalje, još neke sitnice, i to je to. Sklop svega toga daje pravu peglu. Šta od mesa vi stavljate? Od mesa stavljam juneće, kozije i ovče mesa. Ima li ono? Ima nedosled. Vi majstori kažete kad nešto pričam, a to ne. Šta recimo ne? Što ne bi ja rekao ne. Sve što se stavi u količinama. Ja, neki kažu, a to meso ne je trebao ovo. Ne, ne, ne. Svako meso i magareće. I konjsko. I ovo da, ali strogo određeno količinama i dozirano, jer znamo da konjsko i magareće ima pH veliku kiselosti i ako preovlada, to nije dobro. E sad jedno pitanje koje sam postavio i pomoćniku predsjednika opštine. Dobro. A to je da svi pirotski brendovi imaju nemoć u količini. Tako je. Evo, Čilin malo, Kačkavalj malo, Peglana malo. Dakle, treba se okrenuti obezbeđenju sirovina da bi moglo da ovoga da se živi. Mi smo napravili spektakl, a šta posle toga? Evo, to vam je pravo pitanje. To je moje pitanje svake godine. To je pravo pitanje. Biće sve manje stoke, jer nema ko da čuva, znamo šta je. Ako želimo da održimo ovaj brend, da pravimo količine veće, moramo da se okrenemo u proizvodnji mesa. Moramo da oživimo naše farme, gde ćemo čuvati koze, ovce, junice za ove potrebe. U količinama većim, normalno, jer peglana sa mesom iz Vojvodine, to nije to. Peglana je kao usamljena lepotica. Ona je sama i čeka. Čeka prave ljude da bi mogla da živi. Bugari su došli ovde, više hiljada njih, zbog peglane kobasice. Napunili su Pirot, napunili piljare, mesare i tako dalje. Sve će to proći, neko će zaraditi. A šta je sa vama koji bi možda hteli da živite od ovoga? Pa vidite, većina ovde ne živi od toga, ja bar mislim. Radi to i zadovoljstvo. Tako je, i zadovoljstvo, tako je i počeo. Tako sam bar ja počeo pre 20 godina. Sakupimo se društvo, bacimo smesu na skaru da to probamo. To je tako bilo. Sada je malo komercijalizovano, zaradi se neki dinar, normalno dopuni se fondovi, ali trebalo bi o tome da razmišljaju kafane, ljudi koji se time bave, da to unaprede malo više. Na prvo ministarstvo da promeni politiku prema privrede. Tako je, to je prva stvar. Koje količine vi napravite, recimo? Ja godišnje možda obradim jedno 300 do 400 kila meza, imam potrebe za puta 5 sigurno, ali nemam, ne mogu to da uradim sam, treba ipak neko udruženje, neće da se pravi veće količine i da se daje i da se... Dotakli smo veoma ozbiljne teme, nadam se da će naredne godine malo drugačije se govori o peglanoj kobasici. Dakle. Mnogo vam hvala i želim vam mnogo uspeha. Hvala.